Nataša je prevremeno rođena devojčica. Od početka ima cerebralnu paralizu. Ceo život nam se svodi na vežbe, rehabilitacija, operacije. Nikad nije ona mogla sama da hoda, jednostavno smo se borili sa tim i vežbali i onda samo 22. godine počela je da nazaduje. Tipa nije mogla više da vozi bicikli, nije mogla da pliva. Oni jako često idu na terapije u Zagreb i prilikom svakog tog putovanja određeni deo sredstava bude povučen iz naše fondacije. Tako da mi već par godina unazad sakupljamo novac za Natašu i ona se uspešno oporavlja, ima uspešne terapije u inostranstvu. Rekla je dobro i ja htio film mnogo kaže dakle u trekiku. I prošle godine smo bili na robotici i imali smo jako dobar rezultat. Međutim, njoj je od svih tih silnih operacija jedan šraf krenuo da izlazi iz noge. Onda smo morali to opet ove godine, tačnije prije mesec, 2 dana to sad da operišemo. Tako da opet smo se spustili stepenicu nazad. Mi smo pomogli sigurno par desetina dece koje se uglavnom leče u inostranstvu. Tamo se ne pokrivaju svi troškovi njihovog lečenja, tako da onaj deo koji nije pokriven, oni se nama obrate, tako da mi to pokrijemo. Osim dece koje se leče u inostranstvu od težih bolesti, u planu je izrada humanitarne biblioteke, već smo jedan deo knjiga nabavili, gde će ljudi moći da iznajme zanimljive naslove u zamenu za humanitarni SMS. Imamo jednu humanitarno-ekološku akciju gde sakupljamo otpadno jestivo ulje i od svakog litra koje sakupimo 50 dinara ide u humanitarne svrhe.